mi poštujemo i mi sami, da kažem, mi želimo se pridržavamo, mi smo otkazali, eto, Vodice, nismo želili da uzbunjujemo ljude, pa nismo išli po domovima, takođe, sveli smo na najmanju meru neki kontakt, samo nešto najnužnije, i naročito imali smo kontakt preko ovih mreža, preko telefona i tako savetima, dajući i šireći, da kažem, tu našu pastirsku reč. Koliko sam razumeo, Krasića, vi u 12 počinjete službu, a pravlačenje bi trebalo da krene nešto kasnije, oko 13 časova. Da li je to tačno? Jeste, malo, možda ćemo mi malo ranije, pre 12, da počnemo samo pevanje, da kažem, službe, ali bi u 12, slobodno, ko želi, možda dođe u 12 časova. Znači, od vernika, ko se zadesi ili neko slučajno da vidi, možda svrati. Naravno, bilo bi dobro da se hrišćani tad sete svojih bližnjih, da se za njih pomole. Upravo zato je taj običaj provlačenja, gde ljudi, kako oni kažu, zamišljaju želju. U stvari, ja bih rekao, ne zamišljamo želje, nego se uznosimo molitve i za zdravlje i za napredak našeg doma, naše porodice, za naše bližnje. Majka se moli za svog sina, otac za svoju decu, naši unuci za svoje babe i beke, tako svi da se uznesemo molitve Gospodu za njihovo zdravlje.